Bre, bre, pa šta ja ovo govorim? Zašto tupim zube? Pa ja mislim da govorim s pametnim čovjekom. Da i ja to isto mislim govoreći s vama. Ali izgleda prevarili smo se obojica. Još kako smo se prevarili? Sklanjajte mi se s puta! Sklanjaj mi se s puta, čoveče! Šta je? Jo, šta je govori? Uvažena mi je ostavka! Bog te ubio da te ne ubije, da Bog da! Pa što je dade, čoveče? Zbog tebe! Šta? Šta zbog mene? Što zbog mene, smetrinjače jedan? Bolje kaži da nisi ni bio za ministra, bolje to kaži! Pa nisam da bome kraj takve žene! Simo, jel mi sad... Mi sad više nismo ministri. Da bome da nismo. Jo, Bože, što me zgodi tako dušmanski kad sam ti palila sveću svakoga. Jeli, kaži, sad ni fijaker, ni loža, ni salon vagon. Sve to ode. Pa ode za bome. Dole, vlada! Štena je do jezik prebrizo da Bogda. Jeli, šta zbog mene? Šta zbog mene? Ne do Bog da budem ja ministar, pa bi ti video da bi ja zbog tebe dala ostavku. Zbog tebe! Jeli, a vas dvoje se podgurgujete, jeli, i osmehujete se u sebi. Ali upamti, Čedo, nosit ćemo se dok je sveta i veka. Nećeš majci mirno oka sklopiti. Pardon, madam. A ti šta me gledaš? Šta me gledaš i tamo pa se pakuj? Pakuj se kad ne možeš da otkačiš tu krlju od sebe. Pakuj se, ali nećeš se majci voziti salon vagonom, nego trećom klasom u parku, što da kažem, trećom klasom! Što se pa ti kreš, što se keziš? Što se keziš, čoveče? Idi tamo pa objavi celoj familiji da Živka više nije ministarka, pa neka kliknu Daca, Soja i Savka. Vala, dosta je i Živkino ga bilo, jeste, tako će da iknu, znam ja njih, a znam i tebe, što me gledaš, što me gledaš, idi tamo pa objavi sina. A šta se pa vi tu cerekate? Šta se cerekate moje sudbine, ajde idite. Idite kući, ali ne zaboravite da više nisam ministarka, pa neka vam ne bude krivo ako raspalim jezikom po vama. Pa idite ljudi, nećete valjda do kraja da mi stajete na muku, a? Idite, ali nemojte đavo da vas nanese da me ogovarate, jer ko zna, danas, sutra, mogu ja opet biti ministar. Samo da se zaboravi ovo malo bruke, danas, sutra, eto mene opet. Pa da ne bude posle, a što nam nisi kazala? Ajde, idite sad, idite! Dame i gospodo, čast mi je i naročito zadovoljstvo da našoj dragoj Žanki, znate,
i ansamblu gospođe ministarke čestitam uspeh večerašnje premijere. Gospodin Nušić i gospođa Stokić podarili su nam uspešno delo na oduševljenje publike. U ova teška vremena krize i besparice, znate, jedna ovako vesela i satirična komedija dolazi kao melem. Hvala gospodinu Nušiću i hvala našoj Žanki. Mi smo ponosni što je imamo u Narodnom pozorištu, da nam dugo živi i da još dugo zapljuskuje ove galerije svojim neodoljivim smehom. Živela naša Žanka! Hauptmann, Frau Stokic ist hier. Dobar dan. Dobar dan. Ja govorim srpski. Ne baš najbolje, ali govori. I znam ko ste vi. Ja gledao sam vas još pre rat. Bio sam u Ferbesbio, preko puta Narodno pozorište. Vi ste, no, najveća srpska glumica. Iskreno, ja to znam. U civilu, ja sam pozorišni režiser. Hauptmann Gruber. Milo mi je, gospodine kapitane. Zvali ste me i, eto, ja sam došla. Izvolite, sesti. Vaše zdravlje, čujem, nije dobro. Nije. Zuckerkrankheit, nicht wahr. Šećerna bolest. I to znate. Beograd je mali. Sve se zna u mali Beograd. A inzulin? Primate? Da.
Da, kad ga ima. Strašno. Proklet inzulin. To je, znate, i kod nas veliki problem. Svi lekovi idu na front. Pa ipak, za vas mora biti inzulin. Bez briga. Ja vam ne postavljam nikakva uslovi. Ali za vas mora biti inzulin. Vi volite svoj narod. Naravno da volim svoj narod. I narod voli vas. Voli vas vaša publika. Zahvaljujem. Kad se kaže Žanka, onda to znači puno. Igrajte za njih. Da igram? Dajte im malo smeh. E, moj gospodine kapetane, srpskom narodu nije sad do smeha. A, mislite, nemačkom jeste, ali baš zato, sad najviše treba smeh i pesma i gluma. Čuli ste Lili Marlen? Eto, to se sluša na front. Ne borbeni govor, ne izveštaj sa front. I kad sve ovo prođe, šta ostaje? Samo Lili Marlen, pesma u čežnju. Devojka, pa i kasar. Zato sad sve ovo treba. I smeh, i ljubav. Spas od sav ovaj haos. Eto. Pojavite se na Zendag Belgrad. Na radio? Šta ću ja tamo? Bojite se. Ne, nego ne znam šta ću tamo. Konjak, francuski. Vi ste često nastupali na radio. Za veliki uspjeh. I pazite, vi nama niste potrebni. Nemci vas ne bi razumjeli. Mi imamo svoj program. Svoja Zara Leander, Marika Rek i još puno. Nećete vi nama politički služiti, ako se toga bojite. Već svom narodu. Dajte svom narodu malo smeh. Ovo je Beograd, gospodine, Srbija. A Srbi neće da žive. Hoće. Zato su istegli zube. Zato ćute i trpe. Vaš narod. Vaš narod ipak diše. Ide u kabare, smeje se, čita novine, ide na ulica. Ništa nije stalo. Ja vama ne sugeriram ozbiljne dramske uloge, dostojne vašeg talenta. To ostavimo za neko drugo vreme. Sad je vašem narodu potreban smeh, da se opusti. Da zaboravi rat. Ne poznajete vi Srbe ni Beograd,
Kad bih se pojavila na radiju ili u nekom komadu, ne bi me oprali ni Sava, ni Dunav. Ne. Ja se ne slažem s vama. Mnogi srpski umetnici nastupaju na Zenda Belgrad, pevaju kabare, pričaju vicevi. Gospodin Cvetković, Tanić, Gec. Ali oni nisu vi. Vi ste jedna. Vi ste potrebni. Ne komedijanti. Vi. Čarovnica. Čarovnica scene. I ne brinite za vaše zdravlje. Insulin se može naći. Nastupite za svoj narod. Vi izaberite tekst. Mi se tu ne mešamo. Može nešto iz vaša stara produkcija. Tu nema politika, samo smeh. To je kabare. Nema šta da kažeš. Znam ja i sama da labud ne sme da bude patka, da mlada ne sme da glaba rukama pečenje i da ga zaliva špricerom i da Bog ne sme da siđe od ozgo i da nam zaliva i zapišava zidove. Ali to se dešava, šta ćeš, ne znam zašto, ali dešava se. A možda ja i hoću da vidim kako to izgleda kad labud bućne u baruštinu. Bar sam isprobala i to je. Šta ćeš? Boli me dupa. Jao, i taj tvoj jezik hoću jašu jedan. E, moj doktore, moj ludi doktore. Idemo u to, pa šta nam Bog da. Seljaci. A sad smo veseljaci. Dakle, dobrodošli u kabare Veseljaci! Idemo! Da pomolu, era nova, baš se narod obradova. I baš mu je zgodno palo, da dušicom dahne malo. I baš mu je zgodno palo, da dušicom dahne malo. E pa dođi, nova era, da nam vratiš oštro pero. Da pišemo s malo žuči, ko nam jade u dvostruči. Da pišemo s malo žuči,
ko nam jade od ostroće. Strogi redar da uguši humor vedar i do devica ko se trza svojoj moći kraj obrza i do devica ko se trza svojoj moći kraj obrza. Gospodo, bio je to naš najnoviji vrabac od našeg omiljenog Gosombrane Cvetkovića, a ovog puta, nažalost, pevala je moja malenkost, gospodin Joca Tanić. Prazan i gladan i sira, i neba, teramo inat do neba, do neba. Hvala lepo, hvala, a sada dopustite, hvala lepo, a sada dopustite da vam najavim našeg velikog pozorišnog umetnika, ovog puta kao tanc komičara, gospodina Acu Cvetkovića! Uzmem ja moju peršu pod ruku, pa ajdu kvart da izvadim pasoš za NDH. To vam, ako niste znali, skraćeno od neodrživa država Hrvatska. Dakle, napunimo mi tamo zembilje, pa ajd nazad. Kad nasred mosta čujem ja jednog zemunca kako viče preko Save. Oj, Srbija, mila mati! Što bi bilo da nisu Hrvati? A ja mu onako s mosta odvratim. Kad se Srbin motke lati, zapevat će svi Hrvati. Oj, Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati. Tada! Nekom rat, nekom brat, nekom stari svat. A sad nešto malo o modi. Ne znam da li ste čuli nešto o šumskoj modi. O, to se jako nosi u nekim našim brdsko-planinskim krajevima, znate. Osnovne karakteristike. Noga, bosa. Na turu, rupa. A na kapi, crveni cvet. Iako sam gologuzan, promenit ću svet. Još ću samo farsane i medne banane, pušit ću cigare, pravo iz kavane,
se ne pače napasti. Ševe i kolači od Bačuške iz Moskve, iz crvene Moskve. A u Moskvi sa Kremlja pala petokraka, laka joj je zemlja, zemlja joj je laka. Sa visokih visina vrk i pogled mrk, pale baš na brk Bačuške staljina. Brki petokraka odleteše fiuuu. Laka joj je zemlja, zemlja joj je laka. Ješću sam sve pače napasti, ševe i kolači od Bačuške iz Moskve, iz crvene Moskve! Hvala. Dame i gospodo, a sada numera nad numerama. Gospođa Ženka Stokić! Dobar dan! Dobar dan! Jelmore, jel videste vi onog mog stanojla, ako Boga znate, ma ne znam gde mi štuče ljudi, ja tražim ga na sve strane. Ma ne znam da mi nestade čovjek, ja, uniđemo vam, uniđemo nam, pogledaj vam, pogledaj nam, uniđemo jedan dućan, pa ga nema na jedan put more. Nego, donela sam ovo malo pilića da prodam. Ja ovo moram, moram, i seljanke tako samo, samo, razumeš, od jutra do zore pa i do prvi petlova. E pa sad, treba i malo pređe, jel tako? Pa ja metnula ove piliće na sam kak, kad otud ide da gospođa se pogađa sa mnom, a ja da je ugodim. Kad je nađu kjel ovako velika kura i nas deje u selo, jurno među ove piliće, pa ih rasteramo, reku, ko je pobeže? A ja ti vatim jednu kamenicu, reku, srću ti razbijem glavu, Bog te ubio, da te ubije da Bog da. Kad jedan gospodin kaže, ne smeš našu, što more? Kaže, ne smeš da biješ životinju. Ja ti nema do kut, pa sam čeka, pa pljuni. A on kaže, jedan put žandarmi ide otud. A kaže on meni, tico, tu li si 15 banki da daš, čekaj, čekaj, što more 15 banki? A što ti pljuješ na soka? Pa di ću da pljunem, čoveče, Bog te video, di ću da pljunem? Kaže, ne smeš, kaže, nego u maramu. Pa di ću ja na prljam maramu, neću baš, neću, nego znaš šta, nemoj, da mi streseš sad ovde ovako kako stojim, ne bi dinar ispao iz mene, samo bi oči ispali iz mene. Neću, kažem, neću, nikad više, nego ću pljujem, brate, na mog stanova. Neću ni u maramu, ni na sukak, jel tako? Jo, ljudi, kolika gužva ovde u Beograd, kolika gužva. Pa tu ide jedan auto, kaže, drž našu desnu, ja desnu. Kaže, drž levo, ja levo. Kad si ispreže jedan tramvaj, onaj što ga tera elektrika, a ja ti podignem jednu nogu da se ukačim, kad onaj viče, tetka, kaže, gotovo. Kako more gotovo, Bog te ubio, sam čekaj, podignem u drugu nogu. Šta ću sam u jednu nogu, Bog te video, jao. Jao, ljudi, koliko naroda ovde u Beograd, pa kako vi nađete kuću, Bog? Tako. E, morat ću da pričam, kad otidnem u selo, nemojte vi kad otidnete u Beograd da promašite nečiju kuću. Nemojte da pljujete na sokak i nemojte nikog za noge da vatate, jer će muka da vas ize. He, hej! Što ti? Jes ja. Pa ti živ Boga! Jes. Pa čo ti umro?
Pa ja sam umro, sam i saranili me, znaš. Aha. Pa me sad povampirili za izbore da glasam. Pa glaso, si glaso? Pa jes, glaso na tri mesta i to sve na ime pokojnika. Da, da, i svud si prošao. Svud, samo na četvrtom mestu nisam. Da što? Pa oni me pitaju kako se zoveš, a ja rekao Isus Hristos. Si! A oni treknuši, što glasa na ime mrtvaca? A ja im lepo kažem, bre braćo, ja na tri mesta glasam za pokojnike i niko mi ne zameri. A sad kad glasam za ovoga koji jedini vas krša, vi mi zamerate. Pa posle? Pa posle sam ja morao da vas kršnem sa biralište, znaš, da me ne otere u pokojnike. Pa dobro, sreća tvoja, znaš. Znaš to! Ne diraj! Dobro, čašu vina. Daću ti. Ako pogodiš, daću da ti dam. Pa znam, ne da mi daš. Pa ja, ako ti dam, znači da nisi pogodio. Čeka, znači ne daš, a? Pa ne da. Pa ne mogu ja da. Ćaš ćao ceo svet, pa nije mi Bog ujak. Pa jes, imaš pravo, ako tebe nije ujak, zato je meni pašeno, znam. Alga slaga, gde tebi Bog pa pašeno? Ko slaga pašeno, slave mi moje, znaš? Evo na priliku moj tast, znaš. Da. Imao dve ćerke. Yes. Jednu uzo ja, drugu Bog, znaš, sad smo pašeno. Pa kako živiš sa ženom? Tu! Odlično! Uživamo! Samo uživamo! Pa jes, ranije ste se po vas da tukli. Pa i sad? Da, ali s uživanjem, znaš. Da, da. Eto, na primjer, kad ona mene potegne sa šerpom, znaš, pa promaš. Yes. Uživam ja. A kad ja nju ne potrefim cipelom, onda uživa ona! I promaš, da, i tako uživa! Pa jes, blago vama, kad ste rođeni u sretni dan i na suvom, a ja sam se rodio u moru. Kako bre, sad u moru bre, kako? Pa vidiš, kad je moja majka bila sa mnom teška, znaš, vozila se na jednoj morskoj lađi. I bila neka velika bura, ona se poplaši i skoči u more. I porodi se, mislim, rodi mene. A ja onako kako još nisam bio odsečen, znaš, zaplivam i izvuče majku na obu. Pa jeste, hoće to, ima to, znam ja, hoće, znam ja tako jedna bremenita, znaš, 15 meseci, da. Da, da. Ne, nikako da se porodi, znaš. Onaj mali iziđe pa sprati unu. A što to? Pa pita da li još uvek laže onaj što slaga da je majku izvuko iz mora. Veliki si lažo, mora da ti priznam i... Zato ćeš da dobiješ jednu čašu vina u znak priznanja. Pa dobro, nije baš treba. Joj, doktore, glava me bole. Joj, doktore, glava me bole. Nema hleba, nema mleka, ne pomaže apoteka. Joj, doktore, nema mleka, ne pomaže apoteka. Joj, doktore, glava me bole. A sada još jedan omiljen lik Žanke Stokić. Vaša i naša Bela Vešerka! Sve mrlje, sve brlje, svaka fleka i trag od dreka nestaće u koritu mom. Pela za sve ima leka. Ispiram. Propiram, zapiram, sve samce, crnoberzijance, sve iz preka, iz daleka, sve špekulante i nakupce pela, za sve ima leka. A onom gospodinu iz neodržive države Hrvatske koji se stalno busa u prsa, kaže, osjećam se Hrvat,
More, čoveč, operi se, pa neći što se osjećaš. Ako ti je, brale, duša crna, ako te da izvineš poslala tica neka, pela za sve ima leka. Maestro, muzika! Sneg veje, a traje rat. Vreme je da se smeje u inat. Nemamo mleka, ni lonče od pleha, ali imamo leka, malo smeha! Maestro, okreni tur, daj G ili neki drugi dur. Sad ćemo svi zapevati. Oj, Srbijo, mila mati, uvek ću te tako zvati. Mila zemljo, mili rode, na srcu je slatko tvoje. Srećno živetko u raju, gde miline večno traju. Uvek ću kapetane, ti vodi. Ajde. Razumem. Otvaraj Stefane. Gospodine, druže, ovo mora da je neka greška. Ja sam Aca Cvetković, glumac. Ja i moj kolega Joca, priđi Joca, Joca Tanić, također glumac. Šta ćemo mi ovde? Ovo mora da je neka velika zabuna. Jeste velika zabuna. Zabuna koja će vas stajati glave. Glave, Jocu. Jocu, kaži ti nešto, pa ovo je fatalna greška. Gospodine. Druže. Zašto mene, bombonđiju? Ristić i drug. Ja sam ono, drug. Razumete? Ristić i drug. To je prva srpska radionica bombona. Srcu i bombone, politika. A ko je sisao te vaše bombone? Otkud ja to mogu da znam? Ne znam. Znate vi dobro. Ako ne znate, setit ćete se. Nemački vojnici na istočnom frontu. Da, je li tako, gospodine Ristiću? Ne, ja nisam Ristić. Molim vas, on je poginuo odmah. 6. aprila 41. godine, a ja nisam. Ja sam drug. Firma, razumete, Ristić i drug. Ja sam drug radnik. Ja sam radio bombone. Mislim, šta sam drugo mogao da radi? Kako šta si mogao? Kako šta si mogao? Mogao si da stavljaš otrov u bombone. To si mogao.
Dođi, vam. Ko ti je ova? Kurva. Nemačka poleguša, a? Šta će ona u muškoj sobi? Neće žene, druže pukovniče. Nisam kriva, Boga me. Nemci su me naterali, silovali. Ja sam žrtva. Imam decu. I bolesnu majku, a? Da, a otkud znate? Vraćaj je u žensku sobu. Stefane! Nemojte, molim vas. Nemojte. Nemojte. Ajde, brže, brže. Nemojte, izlazi. Vidite šta su mi uradili. Nemojte, molim vas. Ubijte me tako. Nemojte. Molim. Ko su ti ovi? Uhvaćeni u Ritu. Biće prebačeni u logor. A ovaj? Snajper sa glavne pošte. Teraj to đubre da ga ne ubijem ovde! Polazi. Just polazi. Brže, brže, odi. Viči za zid, da. Viči! Druže, oficiru, to je nemoguće. Šta to, gospodine? Šta je to nemoguće? Sam prvak Beogradske opere. Prvak, a? Da. A otpevajte nešto. Juhnjem, juhnjem, išo razi. Dosta! Baš lepo. Hvala. Ali to nije operska arija. Ne, ne, nije, slažem se. A znate vi onu Travijatu? Da, da, znam. Ajde. Haj pimo, nek čaša se blista u ruci, u srcu nek plamti od vina žar. Uz vino i pesme nek čuju se zvuci, to dvoje od Boga je dar. Kosta! Ajde, beži. Slobodan si. Ajde, beži, beži! Stefane, vodi u stražaru. Gospodine, ako je po volji jedan monolog, recitacija... Imamo divan, jedan skeč, nas dvojica... Dva lažova. A ti, Cvetkoviću? I ti, Taniću. Izvoli. Šta da radim s vama? Izvoli. E, moji i oco, šta bi ovo čovječe? Zašto je nas ne pusti? Acu, acu. Ljudi. Znate, šta ljudi? Oni će nas streljati. Ulazi. Stigli smo, druže kapetane. Je li bilo problema? Nije bilo problema, bila je spremna, kao da nas je očekivala. Javi se pukovniku. Ona ostaje. Razumem. Dakle, vi ste ta čuvena glumica. Žanka Stokić.
Kad vas ovako gledam, ne bih rekao da je predavnom legenda srpskog pozorišta. Obična žena. Rekao bih, uplašena. Nisam uplašena. Nadali ste se? Niste se iznenadili kad su došli po vas? Nisam. To je dobro. Znači da ste svesni svoje krivice. Niste kao drugi koji se čudom čude šta ih je snašlo. Zašto ih hapsi narodna vlast? Pomagali ste nemačkom okupatoru da borbu i patnje ovog naroda odene u humor i zabavu. Počinili ste izdaju. Sudit će vam vojni sud. Priznajete? Priznajem. Lepo. To znatno olakšava moj posao. Iskreno da dodam, nisam to očekivao. Kako ste vi ono imitirali seljanku na talasima Zender Velgrada? Seljanka, a oće u partizane. Daj mi ćaću municije, metaka stotku, doneću ti iz šume Staljinovu votku. Ne sećate se? Ima još. A u šumi iza brda čekaju me momci stiska tvrda. Svoju ne dam, tuđe dizam, to se zove komunizam. Dakle? Meni je to nepoznato. Ja taj tekst nikada nisam govorila. Pusti me! Pusti me na uđe! Hajde! Druže, saslušaj! Dosta! Ko su ove žene? Kurve. Nemačke kurve, druže kaptene. Iz nemačkog kupleraja. Komšije je prijavile. Ko ih je mazao katranom? Narod! Mi nismo, mi smo ih samo vezali. Kapitane, spasavajte pobišena. Sviti, zub su mi izblivi. Zubi ti više neće trebati. Ne smej se, nije smešno. Odveži ih. Razvojam, druže kaptene. Vodi ih u podrum. Ne, nemojte. Pa tamo više ne igla na nas. Vodi! Ne mogu, kad ne mogu! Ne mogu, kad ne mogu! Veliku! Stani malo! Ti, dođi vam. Ti ovdje stani. Pored ove gospođe. Ti izađi, sačekaj napolje. Razumem, druže kapten. Lepo izgledate. Ko vas je tako sredio? Da svi pomalo. Najviše oni čijoj smo deci pomagali, davali svoja sledovanja. Leba, šećer, bombone, komšije iz dvorišta. Kako se zoveš? Rada. Rada Orlović. Orlović. Mm-hmm. A ti? Ja sam Kaca Radulović. Keti. Otkud znaš? Teško je bilo, ali pogodio sam. Odakle ste? Ja sam iz Šida. Ti, Keti? Od Bijeljine. Izbeglice. Te izbeglice. Moje su sve ustaše pobile. Sve. Samo sam se ja spasla. Preplivala sam Savu. Bolje bi ti bilo da si se udavila. A što da se udavi? Pa mlada je, tek treba da živi. Mlada? Tek treba da živi. Živeće. Još nekoliko sati. Kao i ti. Znači, vi ćete nas da... Pa, onda kaptane dajem cigaru. Izvoli. Hvala. A vi, gospođo?
Nećete da zapalite. Ne čujete. Dobro. Rado iz kog si kupila raja? Štele Draj iz majke Evrosime. Ti, Keti? Ja sam radila u... Radila? Pa i to je neki rad. Gde si to radila? Štele od sva iz oficire. Kapitane, pametan si, školovan vidim. Piši! Šta smo drugo mogli da radimo, jebote Bog? Glad čovječe, niko da ti da koru ljeba. Jebeš braću Srbe. Čim te vide, oni navale. Nabiju te u neku kapiju ili u krevet. Majčicu da im jebe. To su nam radili i Nedićevci i svi ostali. Da i vi, oslobodioci, čekale smo na vas da nas oslobodite. A sad zapeli ste kod je pizda neka politika, doprosti ova gospoja. Malo, vodi. Vodi. Njemci su nas lijepo primili, nahranili, dali nam čak i bombona. Djeca su nas ujutru čekala da im damo bombon. Kapetane. Pa daj malo vode, vidiš da se muči. Može mater da ti bude. Kakva majka majku li ti kurvinsku? Taj dušu prodala Nemcima! Nisam. Jesi! Prodala si dušu Nemcima! Ti dušu, ovo je ovde telo! Zajedno vas treba streljati i u istu rupu baciti! Što nas streljaš? Što nas, kapetane? Što ne juriš? Ustaše, kapetane, što nas, kurve? A što nas, nemojmo? 50 čvaba, Nadan, kapetane. U bolnicu nas vodi, nemoj nam streljati. Dosta! Prekini! Šta je bre ovo? Kapetane, ko su ove žene? Nemačke kurve, druže pukovniče. Kurve, a? A ova? Dovedena je po vašem naređenju. Žanka Stokić. Glumica. Gospođa ministarka. Kakva čast. Kako ono beše? Kako su vas novinari zvali? Sara Bernard. Srpska. Ali više niste. Pali ste u blato izdaje. Kapetane, zašto gubiš vreme u jalovim pričama? Sve to po kratkom postupku, još noćas! Razumem, druže pukovniče! Vladiče, vodi! Nemojte! Nemojte nas! Pusti! Pusti! Živi! Nemojte nas, druže Srbije! Vrate! Nemojte nas! Daj joj vode. Ajmo, drugovi, raspoređuj se. Ajde, ajde. Oružje na gotovci. Vodiče! Kreni! Kuda nas vodite? Menjate hotel.
Kakav hotel? Ma, ajde, ulazi! Kakav hotel? Zatvore! Križi! Peđi se! Zatvore! Ideš, o! Ade, slab! Napred, marš, marš! Dajte stolicu. Izađi sa čekaj napad. A vi sedite. Vidim da ste se oporavili. Mladiću, šta sad hoćete? Lepo je od vas što ste priznali da ste izdali svoj narod. Ali postoji neki red u ovom našem poslu. Neka mesta u vašoj biografiji ostala su mi nejasna. I meni takođe. Dakle, nešto se mora i sakriti, gospođu Glomice. Tajne su deo nas. Ne bih rekao. U vašem slučaju tajne nema. Geneza izdaje čista matematika. Pobedili su slava, novac, lagodnost življenja, dakle, carstvo zemaljsko. Nešto ste rekli? Ne. Vidite, Robespierre nije imao prava da se brani. Ni da pita, ni da odgovara. A vi ste to pravo imali. Ja sam vam to pravo dao. I zašto se niste branili? Zašto ga niste koristili? Čuju se topovi. Ruski. Tu su preko u Sremu. Gine se, gospođo. Opasno se gine. Ali drugi ginu da bi mi ovde živeli. Sudit ćemo. To ne možete izbeći. Kako ste se snabdevali insulinom? Kupovala sam. Od Nemaca? Pa samo su oni imali insulin. Za njih i njihove prijatelje. Za sve one koji su imali zlato, nakit, dukate. I zašto tako niste postupili?
Zašto niste kupovali? Zlato je bilo na prodaju, gospođo. Ne čast. Ne po cenu saradnje sa okupatorom. Ne po cenu izdaje naroda. Daj mi se dobro. Stanite ovde. Poznajete li ovu ženu? Okrenite se ka njima. Kako da je ne poznajemo? Gospođa ministarka? Kolege smo, to jest bili smo kolege. A vi, gospođo, poznajete li ove građane? Ne. Juuu! Žanka, ne poznaješ nas? Pogledajte ih još jedan put. To su vaše kolege, glumci. Bili ste zajedno u Narodnom pozorištu. Ne poznajem ih. Bezobraznica! Toliko puta smo igrali zajedno na istim daskama. Ja nikada nisam igrala sa njima. A ako i jesam, nisam ih primećivala. Sram te bilo! Ma što ti sebi umišljaš, izdajice? Slugo Nemačka! Još i vređa, jel? Šta znate o Žanki Stokić? Sve. Što vas interesuje? Insulin. Kako je nabavljala insulin? Evo ovako. Prvo je kupovala od jednog Volksdeutschera iz Pančeva. Zvao se Fuchs, zvali su ga Joca. Posle su Nemci uhvatili tog Fuchsa, tog Jocu, u krađi insulina. Kažu da su ga odmah streljali. A posle? A posle, onaj Švaba, kapetan Gruber. Mislim, to se pričalo po pozorištu. Ona je išla kod njega u komandu. On je iskoristio priliku, on njoj insulin, a ona na talasima radio Beograda, šalerace, pele, vešerke. Eto na šta se srozala srpska Sara Bernar. Nastupala je i u kabareu, u Sarajevskoj ulici. Jest. I onda? Šta je bilo dalje? Ja sam i lepo savjetovala. Nemoj, Žanka, tako ti, Boga, nemoj ni za živu glavu. Ti znaš da su Nemci naši okupatori. A ona? Jel smem da se izrazim kako se izrazila ova slavna glumica? Izrazite se. Jo. Rekla je, baš me boli dupe. Znači, ipak Gruber. Gruber. A vi? Jeste li vi igrali za vreme okupacije? Ja? O, jesam, ali bezvredni ulogi, čak, bez veze, humor. Ne. U kabare? Ne. Ne. Zar vi tamo u šumi borite se za nas, za našu slobodu? A ja humor! Ne. Kabare, ne, nipošto. Samo dramske uloge, to da. Klasika, to da. Karakterne uloge, da. Idite. Slobodni ste. Doviđenja, druže. Doviđenja. Prosti, mladić. Ali bilo je zaista smešno. Znači, za vas je nemačka okupacija bila smešna? Nije, mladiću. I nemojte me zvati mladiću. Mi znamo da je Beograd živeo uprkos ratu. Niste samo vi igrali. Bilo vas je ko pleve. Ali narodnu vlast ne zanima taj glumački ološ. Taj glumački ološ sada šeta ulicama slobodnog Beograda. Viču, živela komunistička partija, živela revolucija, živeo Staljin, živeo Tito. Mi njima nećemo ništa. Potrebni su nam. Ali vama ćemo suditi javno. Zato, gospođo, što ste Žanka Stokić, ime koje ovaj narod nekad izgovarao sa poštovanjem, eto, zato vam se ne može oprostiti. Thank you.
De Boga ti pogledaj raspored za danas. Ima šta ima. U 9 se sudi Žanki Stokić. Oho. U 10 Simi Panduroviću. Ko je taj? Pesnik, dekadent. Prevodio je Šekspira. Žanka Stokić, to je bila čuvena glumica pre rata. A za vreme rata prodana duša. Trebala da pandrkne zajedno sa Acom Cvetkovićem. I Tanićem. A onda je neko drmno telefonom. U poslednji čas. Pa uvek ima neko, nekoga ima. Dana 3. februara godine 1945. u Beogradu zaseda sud Srpske nacionalne časti povodom slučaja Živane Stokić. Mir! Povodom slučaja Živane Stokić, glumice iz Beograda, po nacionalnosti Srpkinja. Okrivljena, ustanite. Nalazite se pred sudom Srpske nacionalne časti. Kako se zovete? Rekli ste kako se zovem. To što ja znam kako se vi zovete ne znači ništa. Protokol ne zna. Ime i prezime. Živana Stokić. Nadimak? Žanka. Ime oca? Kako pilani ne znaju za ime oca. E, dok je Vujković tukao našu decu, puštao je radio. A na radiju Pela Bešerka, Žanka Stokić, ova ovde. Voli nju dupe za nacionalnu čast. Pa čast nije nikad ni imala što je bilo. Izbaci ovu babu što plete. I ovoga do nje. Lijepo se Nević, otac Srbije. Tako je! Smrt narodnim neprijateljima! Živela narodna vlast! Živela! Smrt saradnicima okupatora! Tišina, ispraziti salu, tišina! Okrivljena, odgovorite sudu. Zašto ste učestvovali u programu okupacijskog radio Beograda, poznato kao Zender Belgrad? Ne znam. Ne znate. Zbog novca? Ne. Znamo da ste imali dobru penziju i kuću na Topčiderskom brdu. Mogli ste da prodate nešto od nakita pa da preživite kao sav ostali svet. Vi nemate šta da kažete. Nemam. Znači niste znali da je Radio Beograd bio najslušanija stanica u okupiranoj Evropi? Nisam znala. Glas nije. Pitam se zašto bi Evropa slušala Radio Beograd. Dobro, to sad nije tako važno. Mi ovde govorimo o vama na Radio Beogradu i kabareu Veseljaci. Vi ste svojim humorističkim i politički intoniranim kerefekama podizali moral domaćim izdajnicima, slugama okupatora, klasi koja se bez stida i srama stavila u službu hitlerovske ratne mašine. Vi ste stvarali lažnu sliku mirenja sa okupacijom. Vi i Lili Marlen bili ste na istim talasima, u istoj službi i na istom zadatku. Vi ste izdali svoj narod. Tako je! Izdajica! Izdajica! Priznajte? Ne priznajem. Pa šta ste onda tražili u Radio Beogradu i kabareu Veseljaci? Zalutala se. A kako to nije zalutala kod mene, a? Dole, štuka okupatora! Dole! Tišina, tišina! Zalutali. A kako to zalutali? To nije bila moja volja. Nego čija? Ne znam. Nemcima nisam služila, a još manje ih volela. Na što mi reče? Mir, tišina. Znači, odbijate optužbu da ste služili Nemcima? Odbijam. A čiji je bio Radio Beograd? Našeg naroda ili Nemački? Nemački. Znači, učestvovali ste u emisijama Radio Beograda koji je bio Nemački, a niste služili Nemcima?
Nemcima nisam služila. A što vam niste obesili? Tako je! Kažete da Nemcima niste služili. Pa kome ste onda služili? Verovala sam da služim svom narodu. Izdala si ga, kurvo! Pa treba je ubiti! Tako je! Mir tamo, tišina! Izbacit ću svakog ko remeti rad suda! Tišina! Lepo ste služili svom narodu, služeći okupatora. Nisam igrala za Nemce. Nisam pevala za Nemce. Nisam ih zasmejavala. Verovala sam da svom narodu mogu da pružim utehu kroz smeh. Baš smo se smejali, jel? Bela vešerka je bila naša, narodna. Kako vas nije sramota? Bili ste oruđe Nemaca, okupatora. Tražim milost za Žanku Stokić. Ko ste sad vi? Doktor Milan Kostić. Traži milost. Ona nikad nije volela Nemce. I uvijek je služila svom narodu. Da nije bila i komunista. Nije. Sima Marković, prvi sekretar Komunističke partije Jugoslavije, bio njen verenik. Za vrijeme prošlog rata u Kragujevcu je bilo prihvatilište za ratnu siročad. Znate li ko je toj deci bio majka? Ova žena ovdje. Žanka Stokić. Sedi dole, matori! A, vidi ga, bržuj! Sedi mi dole! Mir tamo, tišina! Tišina! Iz njene kuće, iz kuće Žanke Stokić u Beogradu, otišao je u Partizane jedan od organizatora ustanka u Srbiji. Tražim milost za Žanku Stokić. Milost. Pa milost je već dobila, inače joj se sada ne bi sudilo. Inače sad ne bi bila pred sudom Srpske nacionalne časti. Optužena Živana Stokić. Znate li vi uopšte šta je to nacionalna čast? Nisam više sigurna da znam. U ime naroda, glumica Živana Žanka Stokić osuđuje se na 8 godina gubitka Srpske nacionalne časti. Ovom presudom Živana Žanka Stokić gubi pravo učešća u javnom životu. Svojim radom za vreme okupacije ona je to zaslužila. Smrt fašizmu, sloboda naroda. Zar je to bilo suđenje? Osuditi jednu Žanku Stokić, oduzeti joj srpsku nacionalnu čast, osuditi jednog Simu Pandurovića, pa to je tragikomedija. To nije sud, to nije pravda. More ćuti kad je glavu spasla. Još i glavu. Pa gdje bi im duša? Upakao. Žanka, ustani. Poklo, dodaj kostini krunu. Bićeš opet najveća. Igraćemo balkansku caricu. Ti ćeš biti carica. Čuješ li me? Ona te ne čuje. Žanka. Hej, Žanka. Probudi se, bre. Ja sam. Čvrga. Tvoj prvi upravnik. Hej. Umrla je. Budiš mrtvu ženu. Mrtva?
mrtva je. Ladna ko led. A bila je najveća. Najveća među najvećima. Sjećaš li se kada je došla, imala je 16 godina. A već pobjegla od muža, onog zaječarskog abadžije. Stiže doručak. Čaj od kamilice, barena jaja, malo kajmaka, sve, ko što je doktor Kostić naredio. Gospođo? O Bože, gazdarice? Gazdarice, lepa moja. Ne kukaj, Magdo, živa sam. A ste me uplašili? Šta si ti mislila? A? Umrla Žanka. Evo ti ga na. Mrda Žanka. Još mrda. Mislila sam da ste opet pali u komu. Znaš da sam sanjala da sam umrla. A Miloš Obilić kaže, mrtva je, kaže, i ladna ko led. Treba vama svetla, da otvorim ja prozor. Ne. Da bar razmaknemo zaves. Nemoj. Onda doručak. E, neću. Ma morate. Prvo insulin pa doručak. Evo, špric i nova igla, sve prokuvano. Sve kao što doktor Kostić naredio. Jao, doktor, samo naređuje recept i lekoj. Mani doktora. Nemojte tako. Doktor Kostić je vaš pravi prijatelj. A još uvijek je zaljubljen u vas. E, moja Magdo, bio je zaljubljen kad sam bila mlada, a sad sam omatorila i nosim debele gaće. Gazdarice moja. Nego, znaš ko se noćas ovdje muvao? Čvrga i njegovi putujući glumci. Kažu, fali im, kažu, balkanska carica. Vidite što je pisano stiglo od jutros. Daj, vamo te naočare. Tako svaki dan, kaže poštar, gospođu ministarku još ne zaboravlja. Draga naša Žanka, želimo ti da zaboraviš nepravdu i uvrede koji su ti naneli ovi komunistički mangupi. Želimo ti da ozdraviš i da... Eto vidiš. Mene hoće da hrabre, a sami nemaju hrabrosti da se potpišu. Govnari, jedni govnari. Gazdarice, da otvorim bar jedan prozor. Nemoj. Jel vam dobro? Dobro, što čekaš? To? Ajde, što čekaš? Gospode Bože. Žanka! Kako je, moja mala bolesnica? Jo, doktore, nisam mala bolesnica. Nisam mala princeza. Uvek sam ti govorila da guza miriše na guzicu, a ne na kolonjsku vodicu. Jo, taj tvoj jezik. Kočijašu jedan, a? Izvolite, gospodja. Šta ti je to? Pa za ne vidiš uže. Za mene? A za koga drugog? Oj, doktore. Oj, moj ludi doktore. Vidim, nisi doručkovala, nisi primila insulin. Jesi ti to novine kupio? Samo politika i borba. Daj. Demokratija je zabranjena. Prvo su javno spaljivali, a zatim zabranili. Kažu da su grafički radnici odbili da štampaju list.
Jel oni misle smo mi majmuni? Da ćemo da verujemo, ko će da pita radnike, jel hoće da štampaju nešto ili neće? Tu govnari, jebni! Tu govnari! Govnari, pusti me! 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 Mako! Kako je? Kako? Prozore ne otvara. Nigde ne ide. Hoće da umre. Eto kako je. Krucifiks, ko živi u ovom mraku? Slepi miši, Žanka, otvaraj to. Ko je? Žanka. Bojane, ti si? Ja. Svetlo se pali, publika stiže, glumci su na sceni. Zavesa se diže. Bože moj. Moj stupica. Da te vidim. Dobra si. Dobra si. Daj, no, ne plači. Evo, ne čuješ. Bio sam kod Triše Šira, kažu, Žanka ne dolazi. A bem ti, gde si? Nigde, moj Bojane, nigde. Nikome neće. Vespa, najte ga srat. Svi te trebamo. Hoćete teatar, hoćete publika, hoćete Beograd. Sad ozbiljno. Osmeni se. Nemoj. Nemoj, Bojana, to sam zaboravila. Ma, osmehni se! Evo, smijem se, Ludojana. Skinuta ti je kazna. Razgovarao sam gore. Njima tek sad dolazi iz dupeta u glavu da bez velikih umetnika... Ne može. Ti si nam potrebna. A šta ako ja ne mogu? Onda ću razglasiti po celom Beogradu da naše Žanke više nema. Da je gospođa ministarka krepala. Madonna me kičmo zajebala. Čuj. Napravio sam jugoslovensko dramsko. Hudožestveni teatar. Sa najboljim glumcima iz cele Jugoslavije. Tamo ti je mesto. Nemoj, Bojan. Šta je? Ne možeš više da pamtiš tekst? Ja? Pa ja igram svaku noć, čoveče. Ubem te, de, u ovom mraku. U ovom mraku, moj Bojane, svaku noć. Evo šta hoćeš da ti odigram sad. Kaži prvo što ti padne na pamet. Tartif. Dama je poštena, ali vreme je razlog te strogosti bolje. I ona je mudra, mada protiv volje. O, bravo, bravo, obem ti. Staro gvožđe. Na. Ugovor.
Potpiši. A glumci? Šta glumci? Bojim se glumaca. Onih loših. Oni su sad svi u toj vašoj partiji. A ja sam za njih izdajnik. Dajno srat. Sama znaš da su glumci deca. Daš im igračko i maš mir. I kad bih počela? U ponedeljnik. Sad, kroz tri dana? Odmah. Čuj, stari fijakeru, u ponedeljnik, u 10 je čitača. Maš dve role! Ne sad, ljubim te. Deno, deno. Gore glavo. In zapamti, vsaka rit pride na svoj šekret. Zdravo. Magdo! Magdo! Žalite me. Mladi ste. Nije joj bilo spasa. Gangrena. Zašto ste me zvali? A zašto ste došli kad niste morali? Mislite da među nama ima još neprečišćenih računa? Mladiću. Zašto me opet zovete Mladiću? Recite. Sad bar smete slobodno da kažete sve što mislite. Znam šta biste hteli da mi kažete. Da sam ubica. Ne. Ne. Mogli biste biti moj sin da sam ga imala. Zašto ste me zvali? Ta insulin. Šta je to istina? Gruber je bio izmišljen, zar ne? Magda ne zna za Grubera. Taj vaš prijatelj, doktor Kostić, ni on ne zna za Grubera.
Vi ste moj prvi poraz. Lakše je bilo dok smo se borili. Zar ste se borili zato da bi nas kažnjavali, ubijali? Nisam se borio da bih praštao. Hteli ste da promijenite svet za samo jednu noć. Ali vreme, vreme, mladiću, potrebno je vreme da bi se promijenio svet. Čujem da se vraćate pozorištu. Iz podruma, pravo pod reflektore. Ko mi je one noći spasao život? Ko? Pali ste u šećernu komu. Smrt vas je spasa smrti. Šećerna koma? To me je spasilo. Znači, ni Đilas, ni Koča, Moša ili Krcun. Nego neko ko je bio jači od njih. Neko ko je imao više milosti. Joj Bože, to čak ni moj Nušić ne bi mogao. Mrtva je. O, kako je lepa. Od čega je umrla? Od sreće. Dozvolili su da opet bude glumica. Bila je najlepša u selu. Živela je sa zmajem. Tukli smo je mokrim konopcima i skinuli posljednju krpu sa njene tajne. Želeli smo da vidimo kako pokorno kleči gola i šibana. Istom šibom kojom su i nas šibali. Zar je zaista živela sa zmajem? Jeste. Bila je zmajeva nevesta. Sada je sa nama. Igraćemo opet balkansku caricu. Thank you.
Doktore, cigani bi da je vide. Pusti, neka uđu. Čuli smo da je Žanka umrela. Ona nam je ranila decu. Majka naš. Žanko naš. Ko će sada nam rani decu? Je li ovo kuća Živane Stokić? Da. Šta ste hteli? Odgovor na molbu Živane Stokić. Kakvu molbu, slatki gospodine? Tražila je dozvolu od sedmog reona da joj se na sahrani osvira i otpeva pesma o Srbiji, o mila mati. Sviramo ili ne sviramo? Ne svirate! Smrt fašizmu, sloboda narodu! Smrt fašizmu, sloboda narodu. A što se vi cerekate moje sudbine? Nisam više ministarka. Idite sad. Idite, nećete valjda do kraja da mi stajete na muku. I neka vam ne bude krivo ako raspalim jezikom po vama. Jer ko zna, možda ću ja opet biti ministarka. Nikad se ne zna. Idite sad.